Pozdrav svima! Dobrodošli u moj novi video. Danas ću vam reći zašto je Minato Hatake pravio diss track na mene. I to su 3 razloga. Pa, prvi razlog je Aki. Evo, da vam ispričam. Sada kad je Minato Hatake dostigao 35 suba, kad smo mi bili drugovi, pa on je rekao potučite se za pregled. I mi nismo htjeli zapravo. Pa ide nastavak priče, ali idemo na drugi razlog i to je nastavak priče. A drugi razlog je moj rođak Ahmet. Da. Taj razlog je taj dan, mislim sutradan, kad je Alan rekao da se potučimo za preglede, došao moj rođak, taj Ahmet. Mi smo otišli zajedno, igrali se i sve. Izvinite. Tako da, nakon 2-3 dana izađe taj diss track. To je taj drugi razlog. Evo vam treći razlog. Kad smo igrali fudbala, ja i moj prijatelj Bamir, Din i Aydin, tog mog jednog prijatelja što sam rekao je, moj prijatelj, neću da imenujem, tako da, samo da znate, ja sam njemu dodao loft. On je čak kod gole da mu ja dodam loft. Eto, ja sam mu dodao. On je fulio loft. Ne zna lopte nabiti. Zato smo ga mi izazivali beskoristan i te neke stvari. Ali isprva je on meni počeo govoriti beskoristan. Tako da, gledaj sad kako je. Tako da to bi bilo to što će ovog videa. Nadam se uživali i vidimo se u sljedećem. Pozdrav!